Napisao je Žika Pavlović, filmski reditelj, pisac, inače je vaš kum. Ljubino slikarstvo je rođeno u kolevci između dveju opsesija. Raspadanja u Erosu i raspadanja u Tanatosu. I to je sve, i uzleti u visine, i pad uništavilo, i svetlost i tmina. Pred vašom slikom se naravno ne stoji samo zarad estetskog doživljaja, već vi vašom slikom nagonite čoveka da stalno postavlja pitanje ko smo, odakle smo, kuda idemo, šta je naš cilj, ima li nade za čoveka u ovom svetu iluzija? Čovek se rađa i umire na planeti Zemlji. To je jedino biće koje je svesno života i smrti. I to neki ljudi osjećaju i neki ne osjećaju. Svakako da umetnici iz raznih oblasti, pisci i slikari, tu tragediju ljudsku nose u sebi unutra. I oni pokušavaju, mnogi slikari od Gogena i od čak i Dürera i velikih majstora, pokušavali su da odgonetnu na to pitanje. Međutim, čovek ne može da odgovori na takva pitanja i su to pitanja koje prevazilaze ljudski um. Tako da na mnogim slikama, kao što su slike Gogena ili na nekim mojim slikama, nije važno, to pitanje se postavlja, ali odgovora na to nema. Dobro je da je tako, to je podstrek za umetnost. Pa jeste na jedan način, da. Jedan način. Ljudsko biće je, pre svega, jedna usamljena tvorevina. Svaki od nas je svoje posebno carstvo, svaki od nas je posebna ličnost i svako ne može nikada prodre u drugo biće. U tome je i specifičnost čoveka. Ovde u galeriji RTS-a nalazi se 13 vaših slika iz različitog perioda. Nedostaju one prve rađene umbrom, takozvane bezbojne, i ove poslednje gde je jedan pojačan kolorit. Mi kažemo, kada posmatramo i tumačimo, da je to promena vašeg raspoloženja, dioptrije, vizure, kroz koju gledate ovaj svet? Nije stvar pitanje raspoloženja. Pitanje je koliko čovek sazri da bi nešto video. Kao, na primjer, nije isto pročitati Anu Kareninu kao sa 20 godina i pročitati Anu Kareninu sad. To je ogromna razlika, tako i kod slikara. Nije isto način mog mišljenja, nije isti kao što su tamo u Valjevu one stare slike rađene umbrom i ove sadašnje slike, zato što sam ja, hvala Bogu, možda čak i evoluirao u pozitivnom smislu. Tako da to sada ulazim u neku fazu neke sigurnosti, neku fazu gde nemam ja taj tehnički više problem kao što sam imao tad. Ja sad vrlo lako slikam, ali moram da vam kažem da postoje dve vrste energije. Postoji takozvana kreativna energija i postoji fizička energija. Fizička energija to je da možda stojite na nogama, jer ja ne slikam sedeći nego stojeći. E sad, treba da se pojavi i ova druga energija, to je takozvana stvaralačka energija, neka želja da se nešto napravi. Kad se te dve stvari spoje, onda nastaje slika. Ako se te dve stvari ne spoje, ne mogu da slikam. A da li ste nekada osetili uzaludnost onoga što radite? Kako da ne? Međutim, ovde sad kad sam ušao u dvoranu, moram da vam priznam da sam jako zadovoljan i pitam se ko je sve to radio. Ja prosto ne mogu da verujem da sam ja napravio te slike. To mi se dešava isto tako kad iz Kiropotamija, iz Grčke, dođem u moj parijski atelje. Ja sam šokiran kad vidim neke moje slike i ne mogu da ukapiram ko je to radio. Zato što je to verovatno nešto nastalo van moje takozvane kontrole racionalne. I hvala Bogu da su te slike nastale na jedan volšeban način za koji ne može da se da odgovor, jer umetnost je praktično jedna tajna. Uvek se pitam kada stanete ispred platna, belog platna, visokog 2 metra i 35 santimetra, širine 3 metra, Bože, kakvu li te skobu ovaj čovek osjeća?
Pa Nataša, da vam ne odgovorim direktno. Stanley Kubrick je napravio film koji se zove Shining. O jednom piscu koji odlazi u jedan dvorac, igra ga Jack Nicholson, i taj, on je došao u taj dvorac da piše roman. I nalazi se pred belim papirom, kao ovo što vi kažete, pred belim platnom. I on svaki dan nešto kuca na mašini. Međutim, kad je njegova žena zavirila u te spise, ona samo našla jednu rečenicu jer on nije imao šta da kaže. Prema tome, belina platna i belina papira su izazov na jedan određen način. Ali ja nikad nisam stavio platno i počeo da slikam. Ja obično stavim platno, belo, i onda se danima nervozno šetam po ateljevu i ne znam odakle da počnem. Prema tome, odakle sad to stiže? To je naravno pitanje koje vas zanime, zanime ljude. Moram da vam kažem da ja ne znam odakle stiže. To su neke tajne. Tajne koje nosi ljudsko biće, tajne koje su sakrivene u čoveku i koje su na neka vrsta akumulacije. I sad čovjek, ta akumulacija koja se nalazi u čoveku, ona u pitanju je sad da li ima talenta da se izrazi, da li muca ili ne muca. Kad čovjek muca, on ne može da se izrazi. Primetila sam da ste veoma tolerantni, da podržavate i mlade kolege, pohvalom, podrškom. Potpuno promenite izraz lica, postanete drugi čovjek, transformišete se kad ispred vas stane neznanje. Pa znate šta, Francuzi imaju reč koja se zove l'ignorance, to znači neznanje. Ja sam, moram da vam priznam, često fasciniran koliko ljudi ništa ne znaju, zato što ih ništa ne interesuje, žive kao biljke. Ja nikad nisam tako vaspitan. Ja sam vaspitan kao neko koji je zainteresovan za čitavu jednu optiku. Ako je jedan Umberto Eco zainteresovan za strip, to ne znači da i ja nisam zainteresovan za strip. Prema tome, moje detinjstvo je u stvari, kako da kažem, slično njegovom detinjstvu, jer smo čitali te romane avantura i imali smo jedan žar, ta je naša reč lepa, za onim što radite. Taj žar, to mi je Milo Milunović u stvari sve rekao, Ljubomire, kaže, ako sačuvaš infantilnost, bit ćeš veliki umetnik. Znači, infantilnost je nešto što je direktno vezano za egzekuciju. Ako nemate ljubavi za jedan posao koji radite, taj posao nikad neće da valja. Bilo šta da radite. Znači, kod mene je se stvar u tome što ja materiju slikarsku toliko volim i toliko sam zaljubljen u nju, da ja u trenucima kad se unesem u moj rad, ja zaboravim da postoji. I to je najveća plata koju sam ikad imao. Specijalistički kurs u ateljevu Mila Milunovića, napisao vam je jednu karakteristiku. Ovo što radi ljubav,
meni se ne sviđa, ali ne znači da jednog dana neće biti veliki slikar. Kao da vam je u neku ruku predskazao slikarski put. Vaša slika Mesečarka nalazi se u najvećoj svetskoj kolekciji slika nadrealista Daniela Filipakea i u knjizi koju piše Saran Aleksandrijan. Iskušenje posle štampana je, odnosno reprodukovana je preko cele strane u Tašenovoj istoriji simbolizma. Zatim Blud je u svetskoj enciklopediji erotskog slikarstva Žila Nerea i Michaela Gibsona. Zatim tu je 7 monografija. Prva o našem slikaru u svetu posvećena je vama, a piše je 70. godina u Parizu René Désolée, potom 20-ak filmova, televizijskih serija i tako dalje i tako dalje. Dovoljno da ovaj svet gledate sa visine Olimpa. Kako to da vi niste postali egocentrični? Slikarstvo ne služi zato da bi se nekakve sujete i nekakve, kako da kažem, ljudske neke, neka društvena stvar. Slikarstvo je više lična priča. I čim je u pitanju neka lična priča, kao što je u mom slučaju, onda se čitav život posvećen tome i on nekakve veze nema sa ovom sujetom koju imaju ljudi. Tako da je slikarstvo u suštini za mene neka specijalni slučaj. Mislim da to je deo života. Deo je jedan život u manastiru koji je zaključan i život sam sa sobom. I što je vrlo teško definisati ljudima i objasniti da se radi o nekakoj vrlo dubokoj priči ljudskoj koja je unutar u čoveku. Ali zemlja u kojoj ste rođeni, u kojoj ste završili akademiju, čiji ste kulturni ambasador 50 godina u Parizu, nije vam se odužila na adekvatan način. Ovo je prva vaša velika izložba u Beogradu, imali ste jednu pre 12 godina retrospektivno u Subotici, nekoliko manjih u privatnim galerijama i to je sve. Paradoksalno, zar ne, da se vaše slike nalaze u velikim svetskim kolekcijama, u Parizskom muzeju Boburu, a ovdašnja javnost nema uvid u vaše stvaralaštvo. Pa znate šta, mislim da neke stvari raščistimo. Ja karijeru nisam pravio u Beogradu, nikad, to je broj jedan. Broj dva, država Jugoslavija, Brozova i ova država Srbija, oni nikad nisu učestvovali u mojoj avanturi. U moju avanturu i takozvanu internacionalnu kotu, ovo je o kojoj se ovde zna, kao što je internacionalna kota Đokovića, meni su napravili Francuzi. Znači, postao je čovek koji je bio direktor Vode Perije i zvao se Jean Davre i on je se zaljubio u te slike i kad je kupio celu jednu izložbu, gospođi Erold je rekao, da mu ispostavi račun, rekao: gospođo Perije, voda stalno curi. Tako da je u mene uložen novac francuski, posle toga je uložen novac iz zamka, odnosno od čoveka koji ima zamak, koji se zove Michel Pux. Tako da ja praktično nikakve, kako da kažem, organske veze finansijske nisam imao sad ni sa Srbijom, ni sa Jugoslavijom. Ali ste kulturni ambasador ove zemlje. Pa znate šta, odmah da vam odgovorim na pitanje, Srbi ne vole pametne ljude, odnosno velike ljude. Dokaz je da su imali najpametnijeg čoveka u Jugoslaviji, pre rata čuvenog princa Pavla, koji je govorio 5 jezika, koga je Hitler držao 5 sati i nije teo da ga pusti, njega nisu voleli, zato što je imao nešto iznad. Tako da, sve ono što se uradi kod nas, ono što je, na primjer, u sportu uradio Đoković, otprilike smem da se kompariram, da sam ja isto tako uradio na nekom planu umetnosti. Ali to kod nas niti ima značaja, niti je to neka velika stvar.
Jer slikarstvo je kod nas, premda smo mi jedan vrlo talentovan narod, možda najjači na Balkanskom poluostrvu, a i šire, i da momentalno Srbi imaju te neke, kako da kažem, kvalitete koje su vrlo retke. Ali kod nas se to ne ceni. Postoji jedna velika degradacija kod nas, a i u svetu, nije samo to. Tako da, mene to i ne čudi, pravda vam kažem, i nemam ja nikakav odnos prema tome. Nikada niste bili u ekskluzivnom odnosu sa državom? Pa znate šta, država Jugoslavija, u doba Broza, ona je već tad vodila rat protiv medijale. Veliki broj članova medijale je bio u zatvoru. Šišan do glave, mene su isto više puta šišali zbog brade i tako dalje. Država Jugoslavija pod Brozom je negovala Enformel, na čijem je čelu bio Laza Trifunović. I Laza Trifunović nikad nije prihvatio medijalu, iako je posle snobizma i on i Irina Subotić su počeli to da prihvate. Znači, medijala je bila neka sa potpuno posebna priča u našoj ovaj sredini i ona je dala neke rezultate koji su svakako prevazišli granice Srbije i Jugoslavije. Ali kod nas je to optuživanje šejka zato što je čitao ruske mističare. I ovaj, mnogi ti slikari iz medijale imali su dosta problema sa vlašću. Tako da vlast nikad nije prihvatila medijalnu oficijelu. Čak i u muzeju ovaj, na Ušću, čuveni Protić, koji je bio inače vrlo veliki esteta i pametan čovjek, je držao medijalu u jednom ćošku. Iako je to bilo najoriginalnije što smo mi imali na našem tlu. Da, bojim se da vam se ne desi, da vas lično ne zadesi na sudbina kao Gogena koji nikada nije ušao u te formate države pa su mu slike završile van Pariza ili Francuske. I vaše najbolje slike kapitalne nalaze se van Srbije. Pa normalno, zato što tamo živim 52 godine. Normalno je da te slike, pošto sam tamo, ostaju i tamo. Ovo što je ovde skupljeno, to je jako ovaj, po meni drago mi je što vidim te slike u Srbiji, zato što su se neki ljudi probudili. Ali to su kupovali te slike iz više snobističkih razloga, a manje iz estetskih razloga. Jer ovi ljudi koji imaju te slike nisu nikakvi estetičari. To su ljudi koji su shvatili da to vredi finansijski, i da ono za vaše znanje, prvi put u istoriji naše države, u takozvanom svetskom rejtingu, to znači da govorim i o ovom rejtingu koji ima Novak Đoković, Dado Veličković i ja smo na svetskom tržištu. Znači mi, sve što radimo, to ima jednu vrednost finansijsku, ne samo estetsku i kulturnu. Umetnost i novac jesu bili isprepleteni, bojim se da će vas pogrešno shvatiti i sada, zato što je novac danas jedina religija koja se klanjaju. Ali moramo napraviti razliku. Umetnost i novac idu zajedno, ali prava vrednost je kada umetničko delo određuje vrednost novca. Pa nije više tako, znate. Nekad je tako bilo, sad nije više. Sad postoje takozvani veliki magnati, veliki tipovi koji imaju ogromne pare i oni da bi uložili te pare, recimo to sad momentalno u Francuskoj, nikad nije izlagao ni jedan slikar francuski ili neko ko nema pare. Znači, postoji prvo potreba da jedan slikar ili skulptor i tako dalje ima iza sebe jedno 2-3 miliona evra da bi mogao da izlaže u Boburu. To je sad tako. I to je, mislim, činjenica što vam kažem, to nisam ja ništa to izmislio. Pa koja je uloga umetnosti danas? Pa znate šta, umetnost je danas u svetu izgubila svoje vrednosti. Danas u svetu preovlađuje mržnja, poezija je nestala, slikarstvo nestaje i sve što spada u fine oblike jednog ljudskog bića je počelo da nestaje. Pojavila se mržnja, pojavili su se ratovi, jedna divna zemlja kao što je Amerika, nju vode gangsteri,
Iako je Amerika jedna vrlo bogata država i emotivno i kulturno i našto na planu filmu. Tako da čak mogu da vam kažem nešto što će da iznenadi ove koji slušaju. Mislim da je čak i najgori sistem Hitlera i Goebbelsa, više poštovao umetnost nego sad što se poštuje umetnost. Zašto? Zato što u ona vremena, od 30. godina pa do početka svjetskog rata, najveća kuća koja je proizvodila filmove je bila UFA, nije bio Hollywood. UFA su rađena remek-dela, svjetska remek-dela. UFA su radili najveći reditelji sveta. Tako da, na tom planu, na planu slikarstva isto tako, ono što je najcrnije u celoj ovoj priči, to je da su fašisti više poštovali umetnost nego ovi sad. Znači, više su poštovali fašisti umetnost nego takozvani demokrati danas, što je apsurdno totalno. Pitanje je dosta kompleksno i ja ne mogu da vam odgovorim iz nekog šireg ugla, zato što neke slike, kao što je, na primjer, slučaj Gogenove slike, ono što ste vi malo prepostavljali pitanje, ko smo, šta smo i kuda idemo, Gogen je na 6 metara naslikao te jednu takvu sliku, na Tahitiju. I naravno, Gogen, voleći svoju zemlju, kao što i ja volim moju, svatao je sliku u rolnu i poslao, u to vreme nije bio Louvre, nego je bio Luksemburg kao muzej. Direktor muzeja to remek delo je odmotao, pogledao, zamotao i vratio ga na Tahiti. I rekao, ovo nije za naš muzej. To je jedna od svjetskih dela koja se nalazi da li u Chicagu ili negdje. Znači, Gogen je na neki način htio da se oduži toj svojoj zemlji, kao što sam se i ja odužio na neki način u ovoj zemlji preko mog triptiha o materiji i smrti, a taj triptih se sad nalazi u nekoj rupi, oštećen i tako dalje, i nije mogao da bude ovdje izložen, zato što jednostavno nisu htjeli da daju to za ovu izložen. A taj triptih je bio reprodukovan u Figaro, bio je izložen u parijskom Bouburu i zapravo najbolnije je, mi na sreću RTS, da vam kažemo, imamo snimak triptiha pre 12 godina kada smo radili umetničku večer sa vama, moje kolege i ja smo to snimili u Interkontinentalu i vi ste u neku ruku. Sokrata, Platona, Aristotela, zatim preko rimskog carstva, renesanse, prosvetiteljstva, svi su ukazivali na to da umetnost jeste energija prosvećenosti, da ona uči čovekovu dušu ritmu i harmoniji. Čuje li to danas neko? Jer umetnost pomaže čoveku i u donošenju, rešavanju društvenih krize, u donošenju veoma značajnih državničkih odluka. Ali vi kad izvršite analizu ovih naših koji vode državu, sadašnjih ili onih prošlih i tako dalje, oni nikad nisu kulturom hteli da uđu u Evropu. Njih kultura uopšte ne interesuje.
Oni u Evropu misle da se ulazi tako što tamo lete pečene ševe. Ja tamo živim 52 godine i znam da taj svet je vrlo surov. Mi jedino što možemo da uradimo, a to je da našu neku kulturu koja je velika i našu neku tradiciju koju nosimo u sebi, mogli smo tom kulturom da uđemo u Evropu, a ne da ulazimo u Evropu na taj način što pričamo nekakve kakve priče. Srbija je imala uvek i pre rata, za vreme kralja Aleksandra, a čak i za vreme Broza koji je sve to nasledio, imala jednu kulturni potencijal. Čak i momentalno danas, kad se posmatra, analizira situacija na Balkanu, Srbija je možda najmoćnija na planu ljudi koje poseduje i na planu kulture. Samo što to jednostavno nismo stavili u prvi plan. Mi u Parizu ne postojimo. Kao kulturna država ne postoji. Naš kulturni centar je nula. Ne uvodi se računa ni o čemu. Ništa se ne zna u Srbiji. Eto, toliko. Ali nije bolja situacija, čini mi se, ni u svetu. Nedavno je u Beogradu bio Nobelovac Mario Vargas Llosa, koji kaže: mi danas živimo u vreme kulture bez suštine. Mislim da je to više dijagnoza nego definicija vremena u kojem živimo. Koliko vam je blisko to da je kultura izgubila suštinu, da sve kliza po površini, da nije više autentična? Pa znate šta, tako je vreme. Nije, mi mislim ovde u Srbiji živimo u jednom loncu koji se kuva. I mislimo da sve nesreće koje nam se dešavaju, optužujete vlast, optužuje se u suštini, u celom svetu, računajući čak i Francusku koja je kolevka kulture, je sve popustilo. Ja kad sam došao u Francusku, bilo je 12 galerija na Saint-Germainu i najmanje 10 knjižara, danas nema ni jedne. Znači, to postoji jedna degradacija totalna. I ko je o tome kriv, ja u to ne ulazim. Ali hoću da vam kažem da je kultura do te mere popustila i zbog toga su ratovi, zbog toga su krvoprolića, zbog toga se ljudi ubijaju i zbog toga danas živimo u jednom paklu, praktično. I moja zadnja slika koju radim zove se Satanin svet. Suština, ako hoćete, nivo našeg naroda je mnogo pao, jer on nije samo kod nas pao, pao je svugde u svetu i zbog toga je posledica nedostatka kulture, nedostatka poezije, nedostatka... Pogledajte sad, na primjer, konkretno sadašnju Nemačku i Nemačku za vreme Hitlera. U današnjoj Nemačkoj nemate više ništa. A ona je kao najnaprednija i naj u Evropi. Nemate ni jednog pisa, umro je Günter Grass sad skoro, Fassbinder ne postoji, Herzog je veliki reditelj nestao, Schlendorf ne pravi više filmove. Znači, šta vi imate u Nemačku? U Nemačkoj sam bio, u knjižarama se prodaju knjige koje govore o turizmu. Znači, i čak i Nemačka, zemlja Dürera, zemlja velikih majstora, Luke Cranacha, ta više zemlja ne postoji, zato što se svet promenio. I taj svet koji se promenio nije više ista etika. Jer je pitanje sad postalo pitanje novca. Ali ne znam da li ste primetili da postoje ljudi koji nisu laici umetnosti, a počinju da se klanjaju stvarima koje nemaju umetničku vrednost. Znate kako, u svetu vi ste imali u istoriji sveta velike obmanjivače. To su znači ljudi koji su obmanjivali svet. Jedan od vrhunskih u ona doba je bio Tilo Lešpigel. Tilo Lešpigel je došao na dvor i rekao: ja ću da naslikam to, to i to. Radio je 3 godine, a zidovi su ostali prazni. A onda je ispričao priču da samo budale ne vide ništa. To je broj jedan. Vi ste imali barona Minhausena koji je obmanjivao svet. On je tvrdio da sebe uhvati za pečin i da može se izvući iz blata. Tvrdio je da je bio na mesecu i tako dalje. To su ti sve veliki obmanjivači.
I među te velike obmanjivače vi ste imali u Americi Marcel Duchamp, koji je od klozetske šolje proglasio umetničko delo. I svi su mu verovali. To su ti veliki obmanjivači koji postoje u svetu i ljudi jednostavno takvim tipovima veruju. Marcel Duchamp je, sa izvinjavam se na izraz, zastrao čitavu umetnost. On je od govana pravio pitu. I sad taj Marcel Duchamp je intelektualac bio, pametan čovjek, ali Salvador Dali je rekao da je to najveća lenčuga koja je ikad rođena u umetnosti. Znači, ništa nije radio, nego je izmišljao. E sad, on je za taj svet potpuno zarazio i napravio ovo u čemu se sad mi nalazimo. I sad danas je dovoljno da uzmete neki objekat i da ga proglasite umetničkim delom i da to se nešto potpiše nekim mali kretino. Danas više vi nemate škole, nemate akademije, gde se ljudi vaspitavaju. Ne može čovjek da svira na klaviru ako nije naučio 10 dirke. Kako može da svira neko na klaviru? Sad, mislim, to nema šanse ako ne zna gde se šta nalazi. E, to je današnje tako vreme. Akademija, takozvana naša akademija, u Beogradu je bila jedno vreme vrlo solidno. Međutim, čak Francuska akademija likovna ne vredi ništa. Tamo sede neki majmuni bez veze. Profesor nemaju pojma ni uče. Tako je vreme došlo. Ne možete vi protiv toga. Imali ste sreću u životu da izbjegnete teror rastrudnjih. To je velika stvar. Šta? Pa, pitanje je, znate kako, teško je voditi... Čovjek ima jedan život. To je život ko neki kajš, da se odmotava. I vrlo je delikatno, racionalno voditi svoj život. To je vrlo teško može da radi. Tako da ja sam, moram da priznam, imao dosta sreće. Sreo sam neke prave ljude u Parizu, velike intelektualce. I zahvaljujući ipak ovoj našoj državi, Beogradu, i ovim saznanjima koje sam stekao ovde i u kinoteci i u literaturi i tako dalje, mogao sam na jedan vrlo određen način da komuniciram sa francuskim intelektualcima, jer sam čitao njihove knjige, njihove romane, njihovu filozofiju i tako dalje. Ne, ja mislim da je to pitanje vašeg karaktera. Vi prosto ne želite da kontaktirate sa ljudima, da podredite sebe osrednjima. Pa, znate šta, ja sam malo čist tip na taj način, da vam kažem. Čist kad kažem, mislim da sa mnom ne mogu da vode banalni razgovor. To mene ne interesuje. Jednostavno to odbijam. Ne možete vi meni sad da pričate o automobilima. Nema šanse. Ne možete mi pričati o nekim stvarima koje s kim i šta je znam i tako. Mislim, ja to odbijam. Kupujete knjige, a vaša biblioteka ima nekoliko hiljada naslova, vrlo sofisticiranih, probranih. Ne kaže se, jel tako, uzalud, reci mi šta čitaš, pa ću ti reći ko si. Šta vi trenutno čitate, čemu se vraćate? Pa ja momentalno čitam Puškina. Vratio sam se Puškinu iz više razloga. Ali ono što čitam sad od Puškina, to je
istorija je Emeljana Pugačova, to je najveći bandit svih vremena koji je živeo u Rusiji. Puškin je njega upoznao na nekim saonicama i kaže, kad je video njegove oči, onako kose, uplašio se od njega. A on je u sred zime na 50 stepeni išao u košulj Pugačova. Pugačov je najveći krvnik Rusije. I mene to sad za taj roman zanima, jer je Puškin lično poznavao Pugačova. Pročio sam ponovo Sabatov tunel i potpuno je velika razlika između onoga što sam ga čitao nekad i sad. Inače, lično sam upoznao Sabata i ova moja izložba ovde u RTS-u je praktično posvećena Milanu Komneniću. Milan Komnenić je jedan od retkih naših intelektualaca koji je pre Francuske uveo južnoameričku literaturu u naš jezik, u našu literarnu priču. Ono što je interesantno da kažem, možda ćete imati strpljenja da me saslušate, ja sam u to vreme kad su Srbi preveli o junacima i grobovima čuveni roman od Sabata, dobio pismo od Milana Komnenića iz Prosvete i rekao, Sabato neće na honorar jer ga naše pare ne interesuju. Ali kaže, Ernst Sabato je negde, kaže, u Buenos Airesu vidio jednu knjigu koja je ovde sad baš na stolu i kaže, u toj knjizi je vidio da se radi o nekom slikaru potpuno iščašenom i njega zanima da li Srbi mogu jednu sliku da mu nabave za honorar. I naravno, ja sam bio oduševljen i tad sam poslao sliku s Prosveti, Prosveta mi platila u dinarima. Slika se zvala Filozofska staništa. Onako dosta teška i mučna slika. I naravno, slika je otišla u Buenos Aires kod Sabata. Odgovora nije bilo, ali vi ste Sabata sreli u Parizu posle 10 godina. Pa, kad sam ga sreo u Parizu, bio sam strašno, što kaže, stidljiv. Ali on, kad sam ga ja pitao, imate li jednu sliku koja vam je stigla iz Beograda, on je rekao, luba! I bio oduševljen. Samo da otkrijem još jednu vašu tajnu, ako dozvolite, ne kupujete više Politikin zabavnik, a Mika Miš više ne izlazi. Da. Imate sve Politikine zabavnike iz predratne Jugoslavije. Samo predratne izdanje. Da, meni su to nabavili, ja sam menjao, dao sam neke slike. Žrtvovao sam neke slike da bi dobio te ukorečene Politikine zabavnike. I one iz doba NDH. Da, da, od prerata. Znate šta, tu nešto da vam kažem, što je jako važno za ovu sredinu. Taj Politikin predratni zabavnik, to je znak da su novinari u ono vreme bili nevjerovatno obavešteni. Sve što se objavilo u Politikinu predratnom zabavniku ušlo u svetsku istoriju strepa. Znači, naši novinari predratni su bili vrlo obrazovani ljudi. Isto tako imam nešto što nema niko, to je epoha Ante Pavelića, gde su radili veliki crtači kao Andrija Maurović i braćana Ige Bauri. I imam, to je veliki format i tehnički jako dobro i nema niko tu. Imam celog Mika Miša od početka do kraja. To su radili Mika Miš je vrlo značajan za našu kulturu, zato što su radili ruski hudožnici, ruski majstori. Vaši prijatelji iz Medijale imali su svoje slikarske uzore. Da. Šejk je bio zagledan u Vermeera, vi ste Medijali pripadali, ali nikada niste robovali. Olja je gledala ka Leonardo da Vinciju, Siniša Vuković ka Đorđu de Kiriku, jeste Glavurtić ka Daliju, ali vi ste uvek nekako izmicali. Međutim, postoji li za vas kao slikara posle toliko godina 60 godina vi ste ispred slikarskog platna, slika pred kojom stanete, zadrhtite i kažete, e, ovo ljudska ruka nije mogla da naslika. Znate što, to sve zavisi od godina.
Ima godine kad sam se divio crtežima Picassa, posle toga sam shvatio da je to jedan umetnički proliv. Nikad nisam cenio Picassa. Ali onda su došle godine kad sam cenio Dürera, kad sam cenio Vermeera, ali nisam nikad bio neko ko je sad slepo zaljubljen u Vermeer. Zato što sam smatrao da verovatno imam nešto da kažem ja lično, a da od njih mogu nešto da naučim. Tu je cela tajna u tom. Ne postoji slika pred kojom zanemite? Pa znate šta, na primjer, ima slika koje su... o kojima se ovde, naravno, ništa ne zna. Ako vas zanima, ću vam ispričati kratku anegdotu. O tome ne postoji neki slikar Žerveks. Taj Žerveks je napravio jednu sliku koja je remek delo i to je istorija jedne parijske kurve i jednog oficira. Taj oficir je celog u životu bio zaljubljen u tu ženu i on je skupljao pare da bi proveo jednu noć sa njom. Žerveks, koga su optužili za perverziju, zato što je jedna slika ogromnog formata, gde je ona raspolućena, leži na krevetu, ali to je remek delo slikarske vrednosti. Ja u svojoj nekoj naivnosti nisam shvatio da taj oficir koji se otvorio prozor da uzme vazduh, zato što se luftiraju ujutro, traže čist vazduh, ja sam mislio da je on posle burne erotske noći koju je proveo, otvorio prozor da uzme vazduh. Međutim, jedan od mojih prijatelja kritičari me rekao, Ljubomire, on je skočio sa petog sprata. Ubio se. E sad, taj Žerveks je bio osuđen od strane kritičara. 40 njih je potpisalo da ta slika ne može da uđe na salon u ona vremena i nju je kupio neki ludi predsjednik opštine Bordova i nalazi se danas u Bordovu. Primetila sam da ispred slike, ispred umetničkog dela i umetnika ne stavljate nacionalnu odrednicu kao vrednostnu kategoriju. Pa znate kako, slikarstvo je univerzalna priča. Zbog toga puno Srba, ne navodim imena, su tvrdili da u slikarstvu Ljube Popovića nema ništa srpsko. To je poznata stvar. I ovo što vam pričam, nisam ja to izmislio. Naravno, ja na takva pitanja ne odgovaram. Znate šta, sve što je nacionalno, to je primitivna priča. Ne postoje nacionalne države. Država koju je napravio kralj Aleksandar je bila geografija, a ne nacija. Onog trenutka kad nešto postane nacionalno, to već ide ka fašizmu. Jer država je geografija, kao što je slikarstvo namenjeno očima. Ne možete, to što je namenjeno očima, to je i Kinezima, i Japancu, i nekom Arapinu, i tako dalje, je ista priča. S tim samo što je Stojan Maksimović govorio, poslao sam ti one, kaže, u pidžamama, a oni kažu, hoće pola slike, ono gde je led, a neće ono dole gde je golotinje. Znači, mislim, hoću da vam kažem, ljudi gledaju sliku očima. I to je doživljaj. Oči su neka dragocenost naše planete. Da li vam godi ova izložba u RTS-u? RTS je uspeo da pronađe svoje mesto među vodećim galerijama. Šta, mogu da kažem da sam vrlo zadovoljan ovom postavkom, da se tu nalaze neke retke slike koje sam ja malo i zaboravio. Drago mi što su se neke slike vratile u otadžbinu, kako bismo to rekli pre rata. Ima ona narodna pesma, kaže, ako meni Bog i sreća dade, te se zdravo u tazbinu vratim. Znači, vratio sam se posle 80. godine, još uvek mi ništa ne fali. I drago mi je što sam tu, što će te slike da vide neki ljudi koji ništa ne znaju o meni. I RTS se potrudio da nešto uradi što je vrlo pozitivno, ne mogu da kažem. I za kraj ja ću izneti jedno zapažanje, pa vas molim, ako možete da prokomentarišete. U poslednjih manje od godinu dana u jednom trouglu, Beč, Milano, Pariz,
A videla sam 15-ak kapitalnih izložbi svetskih majstora. Ono što je moj utisak, svuda su bili redovi, redovi i redovi. Ljudi pobožno stoje i satima čekaju i po suncu i po kiši da bi ušli u muzej i galeriju da vide sliku, da vide onog zbog koga su došli. Ili su moje oči videle ono što žele da vide, ili ovaj svet nije iskočio iz globa. Odgovor na vaše pitanje mogu da vam kažem da je sledeće. Kad je čuvena jedna moja poznanica bila u Parizu i kaže meni, otkud onaj onoliki red tamo? Ja kažem, to je red za film. Ona je došla iz ove sredine ovde gde film više ne postoji, ni bioskopska sala. Znači, mi smo na neki način malo otišli u auto. Ljudi u svetu interesuje umetnost. I ovaj narod tamo voli da vidi dobre izložbe i ovaj voli da se obrazuje na jedan određen način. Naša nesreća se sastoji u tome što smo ukinuli velike muzej nam ne postoji. Ne postoje nam velike galerije koje bi pravile izložbe. U moje vreme ogromna izložba, na primjer, 100 puta sam to rekao, ali to niko ni uče u glavu ne ulazi, da paviljon Cvete Zuzorić najlepši paviljon u Evropi. U toj velikoj galeriji na Kalemegdanu, koja je napravljena pre ovoga okruglog muzeja u Njujorku, mi smo u stvari videli veliku izložbu američkog slikarstva, veliku izložbu francuskog impresionizma, videli smo izložbu Henry Moore-a, u to vreme Henry Moore doneo u Beogradu da pokloni skulpturu, oni su rekli tako, govno nećemo da primimo. I znate šta, mislim, vremena su se promenila. Mi smo uništili naše velike bioskope, kao što je bioskop Jadran, koji je bio ekskluzivan. Jedna anegdota, ja sam jednom trenutka, kad sam došao u Beograd, hteo da vidim neki film Sidney Pollaka i kaže, molio sam, blagajni, dajte mi 16. red. Ona me gleda kao da sam pao s Marsa. Ja uđem u salu da gledam film i samo jedan posetilac i on hrči tamo spava u ćošku. Znači, kod nas se izgubila se taj osjećaj za vrednosti, za redove da se vide dobre stvari, zato što je tako vreme kod nas nastupilo. Naravno, veliki povratak u svetu se sad, se ipak ljudi vraćaju umetnosti zato što se shvatili da to je jedna plemenita stvar. I hvala Bogu da u Parizu još uvijek postoje redovi, ovo što ste vi rekli je potpuno tačno, ljudi sa kišobranima stoje na suncu, na kiši, da bi stajali u redu, da bi vidjeli jednu izložbu. Hvala.